Zovem se Miljana Mrović i učenica sam četvrtog razreda osnovne škole Heroj Radmila Šišković. Danas ste ti i tvoje drugari došli u ovaj vrtić da priredite neku predstavu za vaše mlađe drugare, pa ćeš ti da nam kažeš o čemu se tu radi. Došli smo ovde u vrtić da decu naučimo o zdravoj ishrani, da se hrane zdravom hranom i baš zbog toga se u ovoj predstavi radi o toj zdravoj hrani, o voću i povrću. Kaži mi, vi to radite u svim vrtićima, je li tako, u Palerma? Da, u svim vrtićima. Bili smo i u Plavom čuperku i Natašu i sad ćemo i ovde. I kako je bila reakcija drugara mlađih? Pa, bila je odlična, svi su bili srećni, ponekad smo se malo igrali sa njima, pričali. Naravno, u školi našoj oni su dolazili, pa smo sa njima pravili različite čestitke novogodišnje, pa su učestvovali na početku godine, smo igrali na igrama bez granica sa njima, bilo je stvarno zabavno. Znači, vi se družite sa njima i u dodatnim aktivnostima? Da, radili smo sa njima različite stvari i oni su se smejali, bili su veseli.